konkretno ovaj motocikl koji se danas donira obezbeđen je na taj način što se, znači, sredstva od saobraćenih prekršaja koje se nakupe idu u republički budžet, kasnije se vraća 30% kod nas, to je negde na nivou desetak miliona dinara, tih 30%, sa kojima raspolaže Savet za bezbednost saobraćaja grada Pirota, a na osnovu strategije bezbednosti saobraćaja, i tu ima nekoliko stavki gde se ovaj, ulože, pre svega ulože se u saobraćajnu infrastrukturu koja je vezana za bezbednost saobraćaja, ulože se u edukaciju, odnosno u obrazovanje koje je vezano za bezbednost saobraćaja, ulože se u promotivni materijal, u rad saveta koji je na volonterskoj bazi za sada i naravno na unapređenje rada organa koji mogu da doprinesu bezbednosti u saobraćaju. Danas u ovom slučaju je Moto Suzuki V-Storm koji ima vrednost nekih 1.155.000 dinara. Ja se zaista nadam da će ovo doprineti policijskoj upravi pre svega preventivno da radi na bezbednosti, a za one koji ne poštuju propise naravno i represivno. Sa druge strane, nije ovo jedini put da mi doniramo vozilo, donirali smo i prethodnih godina. Nadam se da ćemo i u sledećoj, i u ovoj, i u sledećoj godini odvojiti sredstva koja su potrebna i da će benefit svega toga biti ne samo kažnjavanje, već edukacija, već unapređenje infrastrukture i naravno bezbednost u saobraćaju za sve nas, naše građane. 50% tih sredstava koje se vrate gradu Pirotu idu u saobraćajnu infrastrukturu. Znači, to su pre svega određena signalizacija, možemo reći različiti policajci itd. itd. Ali moram da naglasim da to uopšte nije celokupni iznos koji grad Pirot ulaže u saobraćajnu infrastrukturu kroz druge budžetske linije i kroz, znači, inicijalni naš budžet. Što se tiče motociklista, mi imamo pritužbi. Imamo pritužbi pre svega na prebrzu vožnju u ulici Kozaračkoj, gde se velikom brzinom ne samo motociklisti, nego sva motorna vozila kreću. Imamo zahteve za postavljanje ležećih policajaca. Međutim, postoje tu nekoliko škola mišljenja, ako to mogu, tako mogu da se izrazim. Neki govore da je ekološki neispravno postavljati ležeće policajce, neki kažu da je mnogo delotvornije da se stavi radar, neki traže onaj preventivni radar na znaku, da zna neko koliko ide i da zna da li krši propis ili ne krši, i ukoliko ga krši da zna da ga svesno krši i da kasnije kada ga zaustavi saobraćajna policija, jednostavno bude svestan svog prekršaja, odnosno povrede neke norme koju je učinio. Ono što mi možemo da uradimo iz gradske uprave jeste da stalnom komunikacijom sa saobraćajnom policijom, koja takođe ima svoje ograničene kapacitete i ljudske i tehničke, evo sada unapređujemo tehničke, zaista pokušamo da preventivno delujemo na pre svega mlade ljude koji voze motocikle. Nije motocikl nešto neko sredstvo za akrobaciju, niti sredstvo da istakneš sebe kroz društvo, niti svoju hrabrost, to se drugačije ističe, i ovim putem pre svega apelujem na njih da budu bezbedni, pre svega oni, da smanje brzinu, naročito u urbanom području, ali takođe da ih obavestim da postoje mala deca, da postoje stari ljudi koji jednostavno ne mogu da izreaguju na njihov prolaz pored, ne mogu da ih uoče na vreme, i zaista da svojim ponašanjem umanje rizike u saobraćaju i za sebe i za ostalo. Rekao ste 10 miliona, to je negde 30% od naplaćenih kazni. Gde nas to negde svrstava u Srbiji, u zavisnosti naravno od broja stanovnika i od broja voza? Ja ću vam reći, ja taj podatak nemam, ja imam podatak, znači, koliko mi dobijamo. To je, dakle, nekih 30 miliona na godišnjem nivou. Što se tiče nas, opet kažem, mi pre svega više želimo da ulažemo u prevenciju, a ne u represiju. Ostali gradovi, ja te podatke nemam, znam da postoje određena mesta koja izuzetno dobro prihoduju, neki magistralni putevi tamo kod Smedereva i tako dalje, ali da zaista ne dajem neke podatke koji bi možda mogli da budu drugačije protumačeni. Mislim da mi dobro sarađujemo, da imamo dovoljan fond za funkcionisanje i da naravno iz godine u godinu želimo da unapredimo tu saradnju, ponavljam, ne samo naplaćenim kaznama, već prevencijom.